Ne mogu da nikad zaboravim dan kad sam napravio Paćoti snovi. To je, ja mislim, jedno od najgorih dana u mom životu bilo. Iskreno, desio mi se jedna onako vrlo specifična filmska stvar sa albumom koji nikad neće da izađe. Brate, ja mislim da su tu, brate, muzičari u globalu, razumeš, onako, izvinjavam se, razmažene pičkice, razumeš? Da. I sad šta ćeš ti pričaš, rođače, taj deo me zanima mnogo više. Bacim na još mikrofon dole, brate, ljudi pevaju celu pesmu 3 puta u krug. Razumeš? 10-15 hiljada ljudi. Sad kako ovako ulazim dublje u ova pitanja tvoje i to provalim što me nema nigde, razumeš ono? Jel imaš pritisak kad neko iskida strofu da moraš da... Uglavnom je obrnut. Da bude... to mi reci. Generalno, kako ti objasnim, ja sam inadžija, razumeš? Mislim, što znači da sam car.